Dobro. Imamo tri testa, vrlo su bitne. Danas ćemo da uradimo jedan, vi kod kuću radite druga dva, slični su. Dobri su testovi, nisam planirao, mislio sam da radimo neke druge zadatke. Taj zadatak koji sam planirao radit ćemo na kraju kad završimo test. Da još neke osobine prođemo kroz grafik i kroz linearne funkcije. Ovaj test je dobar koji sam sad podelio zato što su kratki zadaci, a maltene sve se ponovi što smo radili u tim zadacima. U redu? Znači, nemojte ništa mi izvrljati na tim papirima, to su ko ima zbirku neka izvadi, a koristite samo za tekst da ne bi ja morao da vam tekst piše. Znači, vežba. Stranica je, šta sam rekao, 114. A test se zove test 1, ok? Za domaći, molim vas, završite, druga dva vrlo su bitni. E, ajmo sad brzo, da ne gubimo vreme. Prvi zadatak kaže, date linearna funkcija y jednako 2x minus 1. Popuni tabelu. Ovo je, tako da kažem, jedan od najlakših zadataka vezano za linearne funkcije, a to je da znamo da izračunamo vrednost funkcije u nekim datim tačkama. Date su nam tačke minus 2 za x, minus 1, 0, 3 i 5. Znači imamo vrednosti nezavisno promenljive x, treba da izračunamo vrednosti zavisno promenljive y. Kako to računamo? Tako što? Kako? Y jednako minus 5. Zamenimo x u linearnoj jednačini, izračunamo y. Znači, 2 puta minus 2 je minus 4, minus 1, znači minus 5. Ok? Ako ne možete u glavi, sa strane račun. U redu? 2 puta minus 1 je minus 2, minus 3, minus 1 je minus 3. 2 puta 0 je 0 i još minus 1. 2 puta 3 je 6, minus 1 je 5. I 2 puta 5 je 10, minus 1 je 9. Ok? Jel u redu ovo? Da. Nije teško, Janko? Kako, mnoga, kako je matematika lagana? Ja? Ja nikad ne lažem. Šta sam sad slagao? Da je ovo teško? Rekao sam da je lako. Bože. Ajmo. Šokiran se. Dobro. Broj dva. U istoriji ste. Super. Ok. Ej, Anđela, imate ono zadatke u sinoš sam posao? E, ništa. Radite malo zajedno to, pa ću da doći posao. Dobro. Sutra je takmičenje, pa moramo i da se spremamo s to. Kaže, eksplicitni oblik funkcije 3x minus y minus 1 jednako 0 je. Koji je ovaj oblik? To je implicitni. Tako, IMPL, implicitni. Ok? Treba prebaciti u eksplicitni, to se onda straši. To je jednako 0 već. Da, implicitni oblik je kada je 0 desno, sve ostalo je levo, a eksplicitni je kako? Kada je? Levo je samo y, a desno je sve ostalo. Znači, ostavljamo y levo, doduše minus y, a sve ostalo prebacujemo. Znači, 3x prelazi u minus 3x, minus 1 prelazi u plus 1. E. Drugi. Kod B je rješenje. E. Aha, to. Kod B. Ali da li je ovo implicitni? A, pardon, eksplicitni. Pa, nije još, tako je. Vojte račun, odite, imate minus y, znači puta minus 1. Y je 3x minus 1. E, ovo je EKSPL, eksplicitni oblik. Jel u redu? Znači, ovaj drugi zadatak treba da vas podsjeti kako se prebacuje iz implicitnog u eksplicitni, doduše i obrnuto, ne bi trebalo da bude mnogo teško. Zadatak broj 3. Molim? Moguće je, da, da. Moguće je da taj testić u ponedeljak bude upravo ovako, kratki, više, ali kratki zadatak. Okej? Okay? 3. Treba da nađemo nulu funkcije. A funkcija y je jednako 5x minus 10. Znači, traži se nula funkcija. Evo, ja ću zapisati nula znak pitanja, doduše imate tekst. Ok? Šta je nula funkcija, beše? To smo radili i juče. A nula, tako je, znači, da, jedan i drugi ste u pravu. Znači, kada kažemo funkcija, mislimo na y. Kad kažemo nula funkcije, mislimo y nula. Je li tako? Nula funkcije je vrednost x-a kada je y nula. Znači, za y je nula, dobijemo šta? 5x minus 10 jednako je nula, tako? Ili nula je jednako 5x minus 10.
Minus 10 prelazi na drugu stranu, 5x jednako je 10, podelimo sa 5, x je 2. Ok? Znači, vrednost u kojoj je funkcija jednaka nuli je x jednako 2. Vrednost nezavisno promenjive je 2 za y jednako 0. Ok? David reče sledeće, vrlo bitno, šta je to za grafik? To je tačka kroz koju prolazi grafik na x osi. Znači, u dvojici na x-u prolazi grafik. Ok? Dobro, eto i toga smo se posetili. Znači, kratki zadaci, ali osobine sve koje smo do sada imali da prođemo. E sad kaže ovako. Koje od tačaka, samo gledam da vam može da stane ovde. Ajde ovde ćemo ako vam je lakše. Nek bude četvrti ovde. Koje od tačaka? Pa imamo tačku A1, 1, B, 3, 5, i C sa koordinatama minus 2, 4 pripadaju grafiku funkcije koje? Y jednako minus x plus 2. Znači, u ovom zadatku treba da proverimo koje od ove tri, tačke, jedna, sve, dve, to ćemo da proverimo, ili nijedna, pripadaju grafiku ove funkcije, y jednako minus x plus 2. Kako to proveravamo? Kako proveravamo da li tačka pripada grafiku? Zamenimo šta? Bravo, svaka od ove tri tačke ima koordinate x, y, tako? Ako pripada grafiku funkcije, njene koordinate moraju da budu usklađene sa linearnom funkcijom. Šta to znači? Da y koordinata bude jednaka minus x koordinata plus 2. Znači, mi sad proveravamo da li kod ovih tačaka važi da im... Tako je, da leva i desna strana budu iste kad zamenimo x, y. E, to je to. Znači, za A važi šta? X, y su jedan. Znači, 1 je jednako minus 1 plus 2. 1 je jednako minus 1 plus 2 je 1. Što znači? Jeste, leva strana jeste jednaka desna. Jel u redu? Za tačku B šta važi? Y je 5, znači 5 je jednako minus x, minus 3 plus 2. 5 je jednako minus 3 plus 2 je minus 1. To, boga mi, nije tačno. Jel' okej? Znači, tačka B neće pripadati. Jel' pratimo ovo? Dobro, evo neko prati. I C, y je 4, znači 4 je jednako minus x. Minus, a x je minus 2, znači minus minus 2, plus 2. 4 jednako minus minus daju plus, 2 plus 2, 4 jednako 4, to je tačno. I šta je zaključak, Svitare? Bravo, A i C pripadaju. Ok, grafiku linearne funkcije, da. Znači, ljudi, ajde obraćaj se ovima koje vidim da pričaju. Rošić, sloni taj telefon. Ajde, kuškice, nastavite, če u ovoj tolerantni Ne mogu, budem tolerantni. E, znači, ljudi, ovo je zaista lako. I malo me iritirate što vidim da ne pratite i onda bacite pogled na tablu ili ne daj Bože da niste ništa radili poslednjih 5-6-7 časova. Ovo će vam biti španska sela. A na početku sam vas upozorio da su linearne funkcije u ovom obliku koje mi radimo. Dosta su lake. Zaista su lake. Dobro, ajmo peti, šta kaže? Treba da nađemo presečnu tačku grafika funkcije koja je data sa y osom. Znači, funkcija je data sa 4x plus 2y minus 6 jednako je 0 i treba mi presek sa y osom. Presek. Ok, ovo je implicitan oblik funkcije, ok, možemo prebaciti eksplicitan, ali da vidimo da li uopšte treba. Pazite sad, sad nam treba presek sa y osom. Šta je bila nula funkcija? Nula funkcija je presek sa... Pa ovde je y osa jednako x. Sa x osom. To je nula funkcije. A sa y je kada postavimo šta? Da je x jednako nula, bravo. Znači, mi u stvari ne trebamo da prebacimo u... eksplicitan oblik. Dobro, ne stavimo x jednako 0 i izračunamo y. U redu? Ali ajde da bismo provežbali, ajde da prebacimo. A 2
Znači 2y, ovo ide desno, ovo ide desno, znači minus 4x plus 6, podelimo sa 2, y je jednako minus 2x plus 3, je tako? Znači ovo je sad eksplicitan oblik. Opet kažem, nismo morali da prebacujemo, ali ajmo da uradimo. Presek sa y osom je tačka za koju važi šta? Da je x jednako nuli. Ili y? X, bravo. Znači, presek sa y osom je za x jednako nula, y je koliko? Evo ga ovde. Y je minus 2x, znači minus 2 puta 0 je 0, plus 3 je plus 3. Koja je to tačka? 0, 3. Ok? Znači, presek sa x osom je y nula, presek sa y osom je x nula. Ok? S tim što presek sa x osom zovemo nula funkcije. Ok? Dobro, ajmo dalje. 6. Aj, opet ćemo sa strane, pa ako treba brisat ćemo. 6. Kaže... Treba da vidimo za koju vrednost parametra m su grafici dve funkcije paralelni. Prva funkcija je 1 plus m, što množi x, plus 2, a druga je, razumačka crta gore, 1 minus m kroz 3, pa sve to množi x plus 9. Znači, treba da odredimo m tako da su grafici ove dve funkcije paralelne prave. Šta li sad to znači? Kad su grafici paralelne prave? Šta kad imaju? Isti k, bravo. Zašto isti k? Sećate se šta smo rekli da je k? K je određuje, nije k ugao. K određuje ugao pod kojim grafik seče x osu. Ako su paralelne prave, onda taj ugao mora da bude isti. A k određuje taj ugao, što znači i k mora da bude isto. To ćemo posle. Ok, to nije sad. Ok, šta je k ovde? K1 je 1 plus m, a K2 je ovaj razlomak, 1 minus m kroz 3. U redu? Molim vas, isključivo u eksplicitnom obliku, da je ovde implicitan, šta bismo uradili? Molim se, prebacimo eksplicitan. A šta je K? Ono što u eksplicitnom obliku množi x. Sve što množi x u eksplicitnom. U redu? Da li je to zagrada? Da li je to ceo izraz? Da li su to dve zagrade? Da li je to minus i zagrada? Sve. U redu. Znači, k mora da bude isto što i kad. K ja mora bude isto što i kad 2. To je uslov paralelnosti. Ili ajde ovako unutar zagrada stavim. Znači, uslov paralelnosti je da k1 mora bude isto što i k2. To jest, u ovom mom slučaju, k1 je 1 plus m mora da bude isto što i 1 minus m kroz 3. E, ovo je sada jedna linearna jednačina sa jednom nepoznatom m. Vrlo je laka za rješavanje. Šta prvo da se puta 3? Prvo se oslobodimo razlomka, tako je mnogo lakše bez razlomaka. E sad samo vodite računa, ova trojka množi celu levu stranu, kao da je zagrada. Što znači pomnožit će i jedinicu 1, znači 3 plus 3m. 1 manje. Skrati se, znači 1 manje m, tako? Poznate da jedno ne posta drugu stranu, znači 3m plus m, a ovde imamo 1 i minus 3, znači 4m je minus 2, podelim sa 4, m je minus 2 četvrtine ili minus 1 polovina. Ili minus 0,5, sad zavisi kako je rešenje. Mislim da su razlomci u pitanju. Ok? Evo ovako da podelimo ako... Jel ok? Znači u ovom zadatku smo se podsjetili da ukoliko su paralelni grafici, koeficijenti pravca linearne funkcije moraju da budu jednaki. K mora da bude isto u obe funkcije. U redu? I obrnuto znači da smo vidjeli da su K jednaki, da smo imali neke brojeve. Onda odmah možemo zaključiti da su paralelne prave. Ovo je super. Ako Coca-Cola ti stoji ispod nogu i to je otvorena. To treba da baciš, da, pravo si. Dobro, 7. Ajmo dalje. Šta kaže 7? Date neka funkcija koja je rastuća. Treba da dodelimo parametar.
Znači, funkcija je y je jednako u zagradi. 4 minus 2 p, zatvorena zagrada puta x, plus 7. I znamo da je rastuća. K je veća. E, tako je. Znači, k mora da bude veći od nule. Juče, ne, to smo radili pre par časova. To se zove monotonost. Da li funkcija raste ili opada. Kad imamo nacrtan grafik, onda možemo sa grafika vrlo lako da vidimo. Opadajuća je kad ide ovako na dole, rastuća je kad ide na gore. Okej? Okay? Jel se pomerilo to? Šta? Jel se vidi? Dobro, dobro. Da, juče je palo dok sam snimao, vidi se na snimku kako pada. Malo tamo. Evo, poludit ću od njega, znači. Malo. Dobro, ajmo. Ajde, izađi napad, ne zna da radi tamo. Dobro, okej. Okay. Znači, funkcija je rastuća kada je koeficijent pravca veći od nule, funkcija je opadajuća kada je koeficijent pravca manje nula. Ajde bre čoveče, smirite se, šta vam je s tim olovkama? Što znači šta? Da bi funkcija bila rastuća, mora da bude k veći od nule. Kod nas je k... 4 minus 2 p mora da bude veće od nule. I sad ajde rešimo ovo. Minus 2 p je veće od, ovo pređe na desno, minus 4. Podelimo sa minus 2. P, šta sad ovde imamo? Menjamo znak, delimo sa negativnim brojem. Znači p je manje od, minus 4 podelimo sa minus 2 je 2. Znači za vrednosti parametra p koje su manje od 2, naše k je veće od nule, a kad je naše k veće od nule, onda je funkcija rastuća. Ok? Znači, za bilo koje p koje je manje od 2, na primjer 0, koliko bi bilo? 4 minus 2 puta 0, 0, 4 x bi bilo. Znači, k je veće od nule, rastuća. Jel ok? E, osmi zadatak nismo radili, zato sam malo ubrzo dođemo do osmi. E, može sad malo pažljivo za osmi? Ovaj osmi je vrlo specifičan i karakterističan zadatak i zna da dođe na prijemnom ispitu sličan. Ali dokle god me ne budete pratili, neću da krenem da radim. Katastrofa, majke. Iba, a može malo? On najlaki samo pije vodu, ništa. Okej, okay. Evo kako glasi. Trougao koji obrazuje grafik funkcije, pa ćemo da napišemo funkciju. Funkcija je minus 3 četvrtine x plus 6 sa koordinatnim osama ima obim. Znači, treba da izračunamo obim nekog trougla koji nastaje od grafika i od koordinatnih osa. I sada to ovako zvuči poprilično sad teško, šta li je to? Ali to je vrlo prosto. Taj trougao je vrlo lako uočljiv. Samo moramo da nacrtamo grafik. Znači, prva stvar je da nacrtamo grafik. A može? Da, crtamo grafik prvo, pa ćemo da vidimo šta ćemo da nacrtamo na tom grafiku. Znači, x, y. E, pošto sam ja to malo precrtao, treba nam 8 do x-a, da znate. Treba malo da izveckate više. Gore na y takođe nam treba do 6. A ove negativne nam trenutno ne trebaju da takva je funkcija, ali ja neću da zapisujem ove brojeve, samo ću da izbrojim koje mi podeok treba, okej? Okay? Imam. Imam i dodatno posle. E može? Kako najlakše crtamo grafik? Da vas čujem. S pomoć koje dve tačke najlakše crtamo grafik? X, y. Šta znači to x, y? Preseke tražimo sa x, y osu. Znači, prvo stavimo da je, ako je x nula, koliko je y? X nula, y je 6, o tako. Minus 3 četvrtine puta x je onda nula. Tražimo šesticu na x-u. Pardon, y. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evo je ovde. Znači, ovo je šestica. To je presek sa y-osom. Gde je presek sa x-osom? Sa x-osom je kad je y nula. Šta onda dobijem? Dobijem da je 0 jednako minus 3 četvrtine x plus 6. Treba izračunam x, tako. Prebacimo na levu stranu. To je 3 četvrtine x jednako je 6. Pomnožim sa 4. 3x je 24, ali tako? Skaci sa 4, 4.
a sad podelim sa 3, x je 8. Znači, druga tačka je tačka na x osi. Kad je y 0, x je 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evo ovde. To su te dve tačke. Koje mi služe za crtanje grafika. Ok. Samo jednu stvar da rešimo. Vi možete iskoristiti bilo koje dve tačke na crtanje grafika. Znači, bilo koje uz pomoć ove tabele. Sami zadate dve pa nacrtate. Ali, mnogo je pametnije da uz pomoć ove dve crtate. Jer vam te dve tačke u stvari služe za nastavak nekih pitanja i odgovora koje treba da možda uradite u zadatku. Pa je glupo da nacrtate uz pomoć neke dve tačke, pa posle naknadno da tražite ove dve. Ajde, kad će, ako mi već trebaju, daj da ih odmah nađem i uz pomoć ih ne nacrtate. Ok, evo povlačimo. Ovako izgleda grafik. Ajde, ne zapisujem sad, to je jedna jedina funkcija. E, i tako je, rekao sam, lako je uočljiv taj trougao. Taj trougao je pravougli trougao koji grade grafik sa koordinatnim osama. E sad, osim u slučaju da je grafik paralelan sa x osom, to znači da je funkcija konstanta. Ili da grafik prolazi kroz nulu, to znači da funkcija nema n. U svim ostalim slučajima će ta prava da napravi neki pravougli trougao sa koordinatnim osama. Ali samo jedna ovde dopuna. On ne mora da bude ovde u prvom kvadrantu. Da je išao ovako grafik, on bi bio ovde, u drugom. Da je išao ovako, bio bi u trećem. Da je išao ovako, bio bi u četvrtom kvadratu. Okay? Znači, taj pravougli trougao može da bude u bilo kom od ova četiri kvadranta. U redu? Ali prav ugao je uvek između koordinatnih osa. E, razumemo sad kako nastaje. Znači, vrlo je specifičan, nada dođe na primjernom ispitu ovakav zadatak. E, šta treba da izračunamo? Izračunamo obim ovog trougla. Za obim mi trebaju stranice. Ali kolike su katete ovog trougla? Tako je, ovde je 6 kateta, a ovde je 8. E, bravo. Ali samo pre Pitagorine teoreme jednu stvar da kažemo. Nemojte centimetra pišite. Ovde nema jedinice mera. Šta je jedinica mera ovde? Jedinica mera je ova jedinična duž. Znači, ovde je 6 jediničnih duži i 8 jediničnih duži. Ok? E, za obim mi treba i ova ovde stranica, hipotenuza, koju sad neću označavam sa x ili y, nego ću da označim sa c. Tako je. Jer x i y su promenljive, bile nešto drugo. Tako je, znači, c na kvadrat je 6 na kvadrat plus 8 na kvadrat. To je 36 plus 64, c na kvadrat je 100, c je koren iz stola, pa je c 10. Ne centimetra, rekao sam, već 10 jediničnih duži. U redu? I šta je sad obim? A plus b plus c, tako? Znači 6 plus 8 plus 10, to je 24 jedinične duži, znači jd. 24 jediničnih duži. Ok? Šta bi bila površina? Imamo još jedan zadatak, svi tene. Kako površina? A puta B kroz 2. Znači 6 puta 8 kroz 2, to je do duše opet 24. Ali sad vodite računa. Ne 24 jediničnih duži, nego 24 jediničnih duži na kvadrat. Ok? To se u stvari zove, ne zove se jedinična duž na kvadrat, nego se zove jedinični kvadrat. Ok? JKV. 24 jediničnih kvadrata. Jedinični kvadrat je kvadrat koji ima stranice 1, 1. E. Je li jasno ovaj zadatak? E, ok. I sad ćemo da uradimo na brzaka, tavan do kraja zvona, molim vas. Ja imam vrlo interesantan zadatak koji će više da bude sa grafika. To sam htio da radim danas, takve zadatke, ali sam vidio da je ovaj test sasvim dobar za vežbu. Znači, zadatak je na stranici 113, a zadatak je 100. Po redu. I gledajte ovako. Kako glas? U stvari, da li ćemo uspjeti ovdje da ga obrišemo, da obrišemo ovdje? Ajde, obrišemo na brzak ovdje. Ajde da bude malo vidljivije. Znači, stranica 113, zadatak 100. Kaže, date linearna funkcija, sad ćemo imamo, minus 2x, čini mi se, minus 2x plus 2. Y jednako minus 2x plus 2. Treba pod A da nađemo preseke
sa KORD 8-ama? To je prvo pitanje. Da. Pod B, da nastavimo grafik. A posle da je pod V, da nađemo znak funkcije. To nismo sad imali, sad ćemo da se podsjetimo. To je od juče. A, B, V, G, pod G treba da odredimo da li funkcija raste ili opada. To se zove monotonost. Zarez, da li raste ili opada. Okay. I pod A, B, V, G, D da izračunamo obim i površinu tog trougla od malo pre. Znači, trougla koji pravi grafik sa kvadratnim osama. Ali sad ćete vidjeti kako to u stvari uopšte nije mnogo teško. E, ajmo prvo pod A. Preseci sa koordinatnim osama. Znači sa x osom, kada je? Y nula. Znači y jednako nula, onda je koliko? 0 je jednako minus 2x plus 2, ovo na drugu stranu, 2x je 2, podelim sa 2, x je 1. Znači tačka preseka je 1 i 0, sa x osom. Sa y osom, x je 0, onda je y koliko? X je 0, znači y je 2. Tačka preseka je 0, 2. Ok? Šta je pod B? Nastavimo grafik. Za grafik mi trebaju dve tačke. Pa koje ću dve tačke iskoristiti? Pa ove dve. Jasno. Ajmo grafik. E, s obzirom da imam tačke 1, 0, 0, 2, ne treba mi mnogo da reckam, tako da kažem. Ok? 1, 2, 3, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 1, minus 2. Dobro, gde su te tačke? Ej! Pazare, sedi lepo. Sa x osom 1, 0, znači, evo je. Sa y osom 0, 2, znači, evo je. Moj grafik tako izgleda. Evo ga. E tako, ovo ostalo ćemo sad već bukvalno da uradimo sa grafika. Ne moramo ništa da računamo. E, ajmo da vidimo šta to znači. Pod V, znak funkcije. Šta je znak funkcije? Znak funkcije su vrednosti x-a kada je y manje od nule i vrednosti x-a kada je y veće od nule. Gde je moja funkcija veće od nule? Ona je veće od nule kada je grafik iznad x ose. Gde je grafik iznad x ose? Evo ovde, znači tu je plus, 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 dokle? Do tačke x jednako 1. Znači, y je veće od nule za šta? Za x manje od 1. A tako? Znači, grafik je iznad x ose sve vreme dokle god je x manje od 1. U jedinici je nula, a posle toga je šta? Ispod x ose, znači grafik je manji od nule za x veći od 1. Kako se x povećava? Lazare, sedi lepo! Šta? Plusići znači da je ovde pozitivna funkcija. Funkcija y. Gde je pozitivna funkcija? Pozitivna je u gore, jel' tako? Znači ona je gore dok ne dođe do jedinice. Znači tu je pozitivna, ovde je negativna. Zato što ide ispod x ose. Što je funkcija negativna ispod? Pa negativni brojevi y su ispod. A pozitivni brojevi y su gore. Ok? Kako bismo to bez grafika? Kako bismo bez grafika? Pa stavili bismo y veće od nule za minus 2x plus 2 veće od nule, pa izračunali x. Mogli smo bismo, da, ali nema potrebe, sad vidimo već grafik.
pod G, monotonost. Da li funkcija raste ili opada? Sa grafikom. Opada, nema kud. Znači ona opada, y ide na dole. Kako bismo mogli bez grafika to? Pa koliko je k? Negativno je. Znači mogli smo odmah da znamo, ali sad imamo grafik pa koristimo njega. Ne moramo računamo ništa. I šta je pod D? E, treba nam površina tog i obim ovog trougla. Evo ga ovde trougla. Evo ga pravog li trougao. Koje su njegove katete? 1 i 2. Ok? Znači, hipotenuza je koliko? C na kvadrat je 2 na kvadrat plus 1 na kvadrat. Evo, to neka bude C. C na kvadrat je 4 plus 1, to je 5, pa je C koren iz 5. Ok? Obim površina. Obim je 2 plus 1 plus koren iz 5. To je 3 plus koren iz 5, a površina je 1 puta 2 kroz 2, to je 1. Ok? Jel u redu? Znam da je možda sad ovde malo, ali slično se radi kao malo pre. Jel ima neke pitanje? Dobro, znači za domaći, molim vas, spremite za ponedeljak, za domaću, radite test 2, test 3. Imamo možda malo drugačije zadatke, ali su vrlo, vrlo slične. Dobro.